U studiju za koji trenutak pričamo o borbi protiv patološkog kockanja među mladima, a na terenu naš Nebojša Đurđević kod opštine Voždovac o akcijama vezanim za suzbijanje narkomanije u voždovačkim školama. Nešo, da čujemo nešto više o samoj akciji i kada će ona početi da se sprovodi u školama. Da, evo, dobro jutro, jedan pozdrav. Evo nas ovde ispred opštine Voždovac, predsednik opštine, sagovornik i tema jeste važna s obzirom da znamo u kakvu situaciju je društvo. Omladina je posebno ugrožena i vi ste to prepoznali s obzirom da organizujete i u stvari nešto što bi trebalo da jednostavno smanji problem, ali i utiče preventivno, ako možemo tako. Da vam kažem, znate sami da pošast droga koju vlada inače i u Srbiji i u Evropi je takva da jednostavno mi kao lokalna samouprava moramo da povedemo računa o našim najmlađim stanovnicima. Mi smo 4. novembra održali jednu lepu tribinu sa temom rana prevencija droga. Tu smo pozvali sve naše direktore škola, psihologe i učenike naših 15 osnovnih škola. U dogovoru sa firmom MRG, gospodinom Milanom Grbovićem, obezbedili smo jednu donaciju od 17 setova za ranu prevenciju droga i na toj tribini smo objasnili i prikazali kako se ta prevencija može vršiti. Mi kao odgovorna opštinska vlast, sami znate, u proteklom periodu smo uticali mnogo na te stvari da izbacimo iz školskih dvorišta te ljude koji se bave tim stvarima. Znate sami da smo radili taj video nadzor i da nam je mnogo pomogao oko toga. Ovo je neki drugi korak koji može da nam pokaže statistički šta se dešava u našim školama. Mi smo objasnili, odnosno predavači i sama firma MRG koja nam je donirala ove najmodernije setove za ranu prevenciju droga su objasnili direktorima i predstavnicima školskih odbora na koji način treba da se upotrebljava taj set. Pošto ima mnogi spekulacije od strane i ljudi nekih zluradih da li će se taj set upotrebljavati na ovakav i na onakav način, mi ćemo otići u svaku školu, porazgovarati sa direktorom ponaosob, porazgovarati sa školskim odborom i na neki način i sa psihologom i na neki način ćemo im u detalje objasniti kako se koristi taj set. Naš cilj nije da uperimo prstom u nekog od učenika, naš cilj je da na neki način imamo za nekih meseci po do dva meseca statističke podatke koliko se u našim osnovnim školama koliko učenika imamo koji koriste drogu. Nećemo te učenike da na neki način obeležavati, nego isključivo, znači, kao neke nepoznanice imat ćemo statistiku šta se dešava. Po nekim statističkim podacima na uzorku od 6.500 đaka koji kreću u srednju školu imamo statistiku da je svaki peti bio u dodiru sa nekom drogom, da li je to lepak, da li je to marihuana, da li je to kokain i te stvari. To su stvarno poražavajući podaci i mi želimo na ovaj način da vidimo kako ćemo i šta ćemo za buduće. Znači, imat ćemo za neki mesec i po dva dana neke podatke, izaćemo s tim podacima i sa MUP-om ćemo razgovarati šta preduzeti i kako preduzeti dalje mere. U stvari, ovo je, možda se kaže, prvi korak u nečem što bi trebalo da bude dugotrajno. Ovo možemo da nazovemo isključivo skeniranjem situacije kako je sad na Voždovcu. Znači, imat ćemo neke podatke, one će biti poverljivi. Rekao sam, neće biti ni jedno jedino ime spomenuto, jer mi nećemo u stvari ni znati koji su to učenici koji koriste te droge. Nama je bitno samo da statistički vidimo u svakoj školi da li imamo tu pojavu da učenici koriste i u kojoj meri koriste opijate. Hvala puno.